Майка Ненада Чубича проговорила. Изнела голу истину о биолошком отцу, он је манипулатор који је био у затворима. Ненад Чубич ни не слути шта се дешава ван реалитија. Реалити елита је узбудљив не само због сукоба и интрига, већ и због емотивних момената који се дешавају између учесника. Један од таквих момената је упознавање Ненада Чубича Чубе са његовим биолошким оцем Гораном Павловићем. Nakon 21 godinu iščekivanja, ova dugo očekivana situacija konačno će se desiti. Jedna od ključnih ličnosti u ovoj priči je Ljubinka Čubić, Čubina usvojiteljka. Iako je bila rasejana i emotivno pogođena, Ljubinka je ipak pristala da porazgovara o ovoj delikatnoj situaciji. Ona je istakla da su ona i njen sin Nenad emotivni ljudi sa sela, te da je mladi Čuba bio malo pogubljen. Prilično sam rasejana oko ove situacije i nisam u stanju da dajem bilo kakve izjave, rekla je Čubina mama Ljuba sa kojom smo ipak uspeli da porazgovaramo. Mi smo ljudi sa sela, emotivni smo oko čitave situacije, a ja sam iskrena žena i ne znam drugačije da pričam, ono što primećujem je to da je Nenad dosta mlad i malo se tamo pogubio. Ljubinka je istakla da je najteže bilo tokom bolesti i smrti njenog supruga, te da su ona i suprug, iako nisu mogli imati decu, pružili Nenadu i Stefanu svu ljubav koju su imali. Uznemirena sam i ja i sin koji mi je kod kuće, Stefan, pre svega što svi znamo da Nenad nije ravnodušan i da je jako mlad, ima samo 21 godinu, vidim tek sada da je nešto hteo, a nikada mi nije rekao da je to hteo, a da mi je rekao možda bi i znao, nemam ništa protiv da zna svoje potomstvo. Pa on se malo pogubio, mi njemu nikada nismo branili da sazna pravu istinu, objasnili smo da može sve saznati još dok nije bio punoletan preko centra koji se time bavi, a to što je rekao u reality ne znam ni što je rekao. Ja im nisam ništa branila, ali ni oni ništa nisu želeli, tako da znajte da je pogubljen šta god da priča pred kamerama, vi vidite da je tek sada rečit, on generalno nije pričljiv ni on ni njegov brat, prosto po prirodi su zatvorene osobe, rekla je mama Ljuba za Kurir. Dodavši da ona svog sina Čubu ipak u svemu podržava. Najteže je bilo kada se muž razboleo i umro. Mi nismo mogli da imamo svoju decu, došli smo do njih, ja moram da priznam da su nas prilično poštovali i prihvatili, a mi smo njima odmah rekli da su usvojeni, iako je Nenad u realitiju rekao da smo im saopštili kasnije. Kada smo im to rekli njih o tome nije bilo briga, jer iako nismo imali materijalno, imali smo svu ljubav ovog sveta da im damo, a oni su bili skromni, ništa puno nisu ni tražili. Da li ste poznavali biološkog oca od Nenada i Stefana, šta znate o njemu? Morate znati da prilikom usvajanja bračni par koji usvaja ne može znati ništa o biološkim roditeljima, sem da su ostavili decu i da su se potpisali, mi smo ih uzeli, krstili, dali imena iako se on pobunio zbog svega toga. Ali imena se deci ne mogu menjati, a o njima ništa nismo znali, sem što sam ja načula da im je otac bio po zatvorima. Neću njega da komentarišem, neću da pričam ništa ružno, ali manipulator jeste, da li ga interesuje ulazak u reality ili pare, kao da Nenad tamo zarađuje milione, ja ne znam, ali vidim da nežnosti sa njegove strane nema,